Danas smo odlučili da posvetimo se zglobu koji trpi ogromno opterećenje u našem svakodnevnom životu. To je zglob kolena. Bol u kolenu može da se javlja zbog jako puno različitih uzroka. Sam zglob je vrlo kompleksan, sadrži veći broj zglobova u jednom, jako puno ligamenata, tetiva, meniskus i mišići. Mi danas nećemo u ovom videu ulaziti u detaljnu analizu biomehanike samog zgloba kolena, već ćemo pokušati da vam demonstriramo dve jednostavne tehnike koje će vam smanjiti bol u kolenu bez obzira koji je uzrok u pitanju. Ukoliko je bol u kolenu prisutan prilikom savijanja ili opružanja noge, postoje dve tehnike koje vam mogu pomoći. U prvom slučaju, pacijent stoji. Našim rukama, asistencijom, hvatamo i nadkolenicu i podkolenicu istovremeno, tako što nadkolenicu guramo unutra, a podkolenicu spolja. Zadržavamo korigovani položaj kojim smo izmenili biomehaniku zgloba kolena i pokušavamo da izvedemo do sada bolan pokret. Ukoliko bol ne postoji, onda ovu vežbu radite 10 ponavljanja, pa pauza 30 sekundi i tako 3 serije. Ukoliko prethodna tehnika vam nije dala pun rezultat, zamenimo naše ruke, pri čemu ćemo sada rukom na butini da guramo spolja, a podkolenicu unutra, čime smo takođe izmenili biomehaniku zgloba kolena i zatim tako korigovan položaj izvodimo do sada bolan pokret. Naravno, bol ne sme da se javi. Ukoliko vam ova tehnika prija, onda nju izvodite 10 ponavljanja sa 30 sekundi pauze i tako 3 puta. Nadam se da vam je bol u kolenu značajno manji nego pre našeg videa. Ukoliko i dalje imate problema i vam vežba nije adekvatno rešila problem, molimo vas, javite se što pre stručnoj osobi, jer postoji šansa da imate teže ili komplikovanije oštećenje kolena koje zahteva momentalnu akciju. Ukoliko imate nekih pitanja u vezi kolena ili bilo kog drugog segmenta, slobodno nas kontaktirajte ili nam ostavite komentar ispod, a mi ćemo se potruditi da u našem daljem radu obradimo baš vaš problem.